God morgen, dobro jutro i Saban Hajva. Evo, narod, mi smo ustali. Evo i gospodin. Ustali smo, evo idemo, sad je... Dan dva, naša znači. Dan dva, znači pola šest. Pola šest ujutrije, idemo pa ovako do ovo auto, spakovat stvar, ovo što ste iznili. Spavali smo, iz... ispaširao se. I... Idemo sada dalje. Idemo dalje u nove pobjede. Pa uz Božju pomoć, ako Bog da... Da bude sve kako je najbolje. Vidimo se. Vidimo se u nastavku. I? I? Ko rano rani, dvije sreće grabija. Tako. Šta, evo nas. Ustao smo, znači, uspavao smo malo, širao se. I sad vodimo prema Visburgu. I, dečki, gdje smo? Evo nas, idemo, znači, prema Regensburgu. Nemamo još puno do Regensburga, pa onda pa sa ovom. Znači, ide dobro. I, ko ti sad vozi? Sad vozi glavni junior moj. Imamo neki do cilja, još 880 km. Ljudi, moram vam reći da je suprug i sin vozi cijeli put. E sad, hoće li do cilja? To ćemo. Ja sam Bogom vikal da zamijenim. Ja isto. Ali oni su... Eto. U volji da voze, jel? Ha? Muški ko muški. Muško ko muško, jeste. Neka, ja više volim da... Ako ne moram, ja ne volim da vozim. Ako moram, onda to je druga stvar. A što ubaci se ovdje, neće da nam podala. Evo. Ja, evo, van je trenutno 25,5. Kaf se pije, skoro sam malo odmarao na benzinskoj. Ide laganini. Sad ćemo još malo morati još dole stati, uzmemo vinjete. Austrija i Slovenija, to da riješimo. Ja, ljudi, svejedno što ne vozim, ali ja cijelo vrijeme kočim. Ili smo ušli? Ulazimo za kilometar u Austriji. Vrućo, 29,5. 29,5 stupeni. Ne kupiš, ostraviš. Sad smo u Austriji. Ovo na rijeka Inn, jel tako dobiš? Evo nas, ljudi, približavamo se slovenskoj granici. Tako da ćemo sad još malo na granicu ući, vidite, malo da vam ovako snimimo.
samo vi. Tu sam ja, živa sam, još malo. Tu, tu živi smo. Jesmo, hvala. Hvala Bogu. Ide sve super. Ide sve super. Eto malo kad gužvena ide, ono bude dosadno. Malo gužve bi, ubogom vam gore ovaj prije, ali dobro, sve, ali dobro ide. Znači, sve to ide je super, to. Odmaramo. Sad ćemo opet stati dok uđemo u Sloveniju. Sad ćemo malo stati, jes. Bogam, velike temperature. Evo, vidite. Trenutno je, če stoji? 36. Evo, vidite. Ovo je prije granice, znači. Ljudi, pa ovo je 20 razlike, pa ne znam. Mi uče kad smo krenuli 13, je li bilo? Koliko je bilo? A. Ujutru, ujutru. Ujutru, ja. Ali eto. Što kaže, sve ovo za ljude. Sve ovo za ljude, dobro je sve, hvala Bogu. Sve ide kako treba, po pet. Ono normalno bude umora, ali nije čovjek nešto se kao spavao smo, odmorili smo, istuširali smo se, jel? Ja, i odmah čim pomislim, večera ćemo ako bude u naš stan, tuširanje i opet fino odmoriti se. Sutra je pijaca, je li tako? Ključ, pijaca sutra. Evo nas ljudi, ušli smo u Hrvatsku. Sad je 10 do 4. Znači, našli smo gorivo u Sloveniji, dopunili. I odmorili smo malo i evo nas, idemo dalje. Sin je sad prešao zada. A... Šef je naprijed. Gazda... Šef i šef se, jel? Vozi... Gazda bio vazda, jel? Gazda bio vazda, jest. Ne bi bila... Ja. Ako ne bi bila gužva... Ali... Čemo da vidimo. Op! Op! Šta ima? A? Šta ima? Evo ništa. Ja. Ništa, znači mi smo evo u Hrvatskoj. Idemo prema Zagrebu. Možda malo da snimim još kad budemo blizu Zagreba bilo. Onda ćemo biti da snimimo na granici. Vidjet ćete uglavnom kako će nas vrijeme, evo vidjeti, 60 km do Zagreba. Oh, pa ćemo vam snimiti malo da vidimo, jel, ako bude bila gužva, vidit ćete. Uglavnom, sve ide, hvala Bogu. Sve je pod kontrolom. Sve ide kako treba, tako da, moram malo snimiti vam dole, ovo mi nešto lijepo, ovo je naselje, šta li ovo ovdje. Eto, vidnije prirode. Prelepo. I tako. Ništa ljudi, vidimo se mi u nastavku. Mi idemo sad za Bosnu, mi ćemo se potruditi da snimamo, da eto, prikazujemo, a vi ako imate želju da vi, eto, šta nama bude bilo mogućnost, a šta ćemo mi moći sve da snimamo tu, jel? Jedna su želje, drugo su mogućnost, ali možda nam neko dane neku ideju šta bi mogli snimiti. Mada mi ćemo malo, smo kontali da, eto, stavljamo češće video dok smo ovo dole. Ništa, vidimo se. Evo nas ljudi u Zagrebu. Malo je gužva, neki radovi na putu, tako da, vidiš, tu smo. Ovdje si isak je ovdje, ovdje si ide, ko sto je tamo. Makar ne zna čovjek.
Kam da se jednu umaj da podem, Dajra? Neko, o tamo na cesti. Aha. Znači neka gužva, ima već jedni 20 km. Neki radovi na put, nemam pojma, nemam blage veze. Bio je neki sudar vamo dole isto, tako da... Ali eto, ide polako. Ja. Znači tu smo, znači u Zagrebu. Evo, kažem ti, ova gužva neka, sad nadam se da nas neće ovako prati do dole. Pa, bit će nam kako bude. Ja. I gdje se sad nalazimo? Evo nas. Sada ćemo proći kroz spomenika, sišli smo samo do ceste. Tako da smo, evo sad ćemo kod Jasenovca. Sišli smo sa autoceste, evo prije 2 minuta. Sad se samo nadamo da neće biti gužve na ulazku u Bosnu i Hercegovinu, ali eto. Kako nam bude, bude. Kako nam bude, bude. Dobro je, hvala Bogu, sve prošlo do sada. Nismo se ni umorili, ali smo prespavali noćas, tako da je bilo ono ok. Odmarali smo. Tako po navigaciji nam stoji oko 8. Do 8:30 da bi trebalo biti, ako ne bi bilo gužve. U Hrvatskoj smo imali gužvu, ovom gore vidjeli ste što sam snimala. Tako da, eto. Znači, ostalo nam je još neki 150 km možda. E sada je to out put da nema gužve, to bi začas, ali pošto nekako je, tako je. Ovdje prelazimo prugu. Malo brže, pa nisam uspjela. Evo spomenika.
onda ćemo kad dođemo pred granicu pa ćemo vam snimiti ili bilo gužve ili nije. Evo ljudi, mi smo došli na ovaj manji granični prijelaz, ali stvarno i ovdje je gužva. Gleda da je gužva baš sad svagdje. Tako da... Bože moj, tako nam je, kako nam je. Znači, ja se nadam da je manja gužva nego što je tamo, pa vidit ćemo. Je li sada naroda puno skontalo za ovaj granični prijelaz? Jer prije nije puno njiha znalo za ovo. Pa svi išlo na najveći. Ali hej, Bože moj. Ljudi, ovdje stojimo u redu. Vidjela sam ovu kuću. Hrvatska dubica. Vidjela sam ovu kuću. Kako je stara. Pa da je snimim. Čija je. Napušteno je. Evo ljudi, mi smo ušli u Bosnu. U stvaru Prijedor smo. Ja sam mislila na granici da snimim. Međutim, gužva je katastrofa bila. Tako da mi se pravo nije dalo, znači čekali smo možda neki sat i po vremena na bosanskoj grani da uđemo u Bosnu. I onda kad smo ušli u Bosnu, vrat smo u prodavnicu, malo smo protekli noge. I evo sad se penjemo, sad ćemo u Prijedor. Tako da, vjerujem da sam smetala. Mislila sam da sam smetala, ako nije čovjek viš i ono u onoj gužvi, ono dosadiš sam sebi. Tako da, evo sad koliko je sati, 9:02 minute, mi smo u Prijedoru. A navigacija nam je pokazila da smo trebali biti, znači prije pola 8. Međutim, nema veze, mi smo hajram stigli. Već u Prijedoru smo, pa se nadam i u ostatak puta da će biti kako treba. Neki samo prošlo bez ikih problema. Tako da, evo malo ćemo pokazati. Šta ti kažeš, šefe? Kako si ti prošao? Dobro, dobro. Šef je najviše vozio danas. I junior. Nas dvije nismo. Njih dvojica voz mijenjalo se. Tako da junior, jesi dobro? Jesam, samo više ova gužba što mi na granicu dosadi bolno. Dosadi. A vi, mlada damo? Samo gužba iz Srbinca. Gužba. Niste umorni, niste? Nismo. E, super. Kako evo. Si ti? Pa dobro sam, dobro sam. A ti še? Da bi volila da sam dobro, malo... Ha? Dobro, dobro. Znači sad, što su je oko 60 km do ključa. Evo sad smo mu kroz Prijedor, znači malo da snimim. Kaže da je na navigaciju kilometra. Eto, znači sad ćemo ako Bog da još neki 65 km do ključa. Tako da najgore ono je dosadno, jako dosadno na granici, ne možeš izići vrućo, a auta na autu. Znači stojiš po 15 minuta dok pusti jedno auto, popet tako. Ali eto, sve u svemu dobro bi prošlo. Da mi stignemo hajram. Da mi hajram stignemo, tako je sine. A hoćemo ko Bog da. Znači evo nas kroz Prijedor. Tu smo. Prijedor. Da. Ja sam bila običala da ću snimat malo na granici, međutim eto nisam. Ali nećete vi meni zamjeriti. Ono, mi nismo umorni, jer ti kažeš umorni čovjek je spavao i šta ja znam, odmarali smo stvarno. Ali najviše ova gužva čovjeka iscrpi. A još
Asparina. Asparina kad iziđeš, znači baš je onaj... Ali eto, hvala Bogu, prošlo je bez ikakvih problema. Veče, ja nadam se da ćete vidjeti šta snimam. Tako da, malo ćemo isto kad se približimo Sani, onda ćemo gore u ključ. I ovaj... Sve u svemu dobro je. Dobro, dobro. Dobro je, jel tako? Superička. Kjør ut av rundkjøringen på den andre avkjørselen, og fortsett å følge M4. Ta den andre avkjørselen. Så mye må leve. Drugi. Da. To je to. I sad smo... Jor Muhammed. Pred Sanom. Evo ljudi, vozimo se, sat je 9.34. Ovdje mrak, vidite. Mrakača. Pazi da nas ne bi blicno. Sano, Sanski moste. Došli smo ti u goste. Tako je. Verim. Ali mi idemo za naš ključ. Pa ćemo doći u Sanu. Vidit ćemo možda u ponedeljak. Možda sutra ćemo ključ biti. Nedelja ne radi, možda u ponedeljak. Vidit ćemo. Dok malo odmorimo, vidit ćemo. Ništa nećemo da se forsiramo.
Znači sad idemo za ključ. Evo ljudi, mi smo stigli. Unijeli smo stvari. I eto, ono za frižidera što smo imali potrebu, ali smo nalazili u prodavnicu. Uglavnom, dobro smo prošli. Znači, sve je super prošlo, evo stigli smo, znači sad je trenutno pola 11 navače, došli smo od oko 10 sati, bili smo izli stvari. Hvala. Znači, sve u redu, ništa, budite nam pozdravljeni, voli vas ekipa. Mi ćemo se potruditi još da snimamo, ja. Sutra ćemo malo odmoriti. Pa ćemo da vidimo sutra pijaca ovdje, pa ćemo možda nešto snimimo, vidit ćemo šta će biti, ali moramo malo prvo odmoriti. Yeah. Pa ćemo onda da uglavnom, eto, ljudi živi, zdrav nam bili, hvala vam što nas pratite, yeah. Lajkujte. Yes. I to je to. To vidimo je to. Se. Vidimo se. Hvala vam puno, čao.